Dobro jutro, dan, dva. Da, život. Da se nastavi život u prirodi. Evo, popili smo po kafu. Sve je okej, nema više. Evo, kafa skoro popijena. Još nemam želju da zapalim. Dobro je, znači Bog radi svoje. Dao sam njemu u ruke, on to sad završava. Pa znam da će biti teško, znam da će biti, mora biti teško. Pa da nastavimo. Evo moja beba došla. You wanna say hello? Alo, dobro jutro. Tako. A ja još malo idem da radim nešto drugo. Aj, vidimo se kasnije. Evo situacija ovakva. Još mi se ne pali cigara, već je ne znam ni koliko sati. Skoro 12, ja mislim. Ali je problem da mi se ne radi ništa. Bukvalno mi se ništa ne radi. Ja ne znam je li to ima veze s cigarom ili ima veze s ovom promjenom vremena ili je zato što je malo hladno, ali već sam se bio pekli smo se napolju, bila je dobra temperatura. Duše nije ovdje kod nas u dvorištu, ali kad je na ulici hladnije i ovdje još hladnije, tako da možda je radi toga. Kanim se sve, imam jedan projekat koji isto radim trenutno uporedu s ovim. U stvari njega sam prvo krenuo, pa koji god da prvo završim taj serijal prvi puštam. Ali da vam iskreno kažem, baš mi se ništa ne radi, baš sam nešto lenj. Sad ne znam da li je radi cigareta, ne znam da li mi se nešto događa u mom mozgu što se tiče neke kemijske balancije, nekog balansa, ne znam ni ja o čemu, ne znam ni ja, pojma nema. Tako da cigara mi se ne traži uopšte, Bog radi svoje delo, tražio sam od njega svu snagu i da to uzme od mene. Mada imam neke osjećaje da će se dogoditi kad budem počeo da udaram kasnije da radim. Znam da sam uvek volao da zapalim cigaru kad sednem da odmorim. Kao što sam uvek volao da zapalim cigaru uvijek kad pijem kafu, pa mi ne pada sada na pamet. Tako da vidjet ćemo šta današnji dan nosi. Tek je dan 2. Pa polako. Evo samo želim da vam kažem da sam u 2 projekta. Jedan je prestanak pušenja, drugi je kopanje rupe u kamenu. Tako da baš nešto nemam vremena za cigaru, iako mi padne na pamet. Još nije. Još radim na tome. Učilo mi se da je neko došao pa gledam. Da vam pokažem samo da su kockice su tamo, u stvari ne držim ih u džepu. Za ne daj Bože, ako dođe da ih odmah mogu baciti. Što se tiče ovog projekta ovdje, ovo je moj novi projekat kopanje rupa u steni. Kao što vidite napredujem, ali naći ćete u mojoj playlisti ovaj serijal. Najvjerovatnije će biti i link u deskripciji od ovog videa. Pa idemo dalje. Ja naravno moram nastaviti da pratim sebe ako mi padne cigara na pamet da zapalim. Šta trebam da uradim? Bacam se kockice i sve ostalo. A mi idemo dalje sa našim danom. Nema odmora. Kakva je situacija? Situacija je dobra. Ja sam se nadao da ću imati više želje za cigarom, pošto je ovako ovo nešto kad radim, obično se kad čovjek umori, hoće da zapali. Ali izgleda da je problem kod mene sada što ne želim da zapalim, zato što je ovo što radim puno prašine. Pune su mi oči, nos, usta, grlo, pluća prašine. Tako da samo mi još to fali da zapalim cigaru. Znači, evo drugi dan ide
dobro se kreće, uopšte mi još cigara nije pala na pamet. Mada imam neki osjećaj da će doći do toga malo kasnije. Ali, ako ne, nikom ništa. Polako. Evo situacije. Pala mi cigara na pamet. Moram da bacim kockice. Love you. Ajde vidimo šta će zeleno da kaže. Parni. To znači da su zgibovi. Nije dobro. Samo 10. Dobro je. Treba uraditi 10 zgibova. Biće zeznuto. Dana će me snimati. Čim ona sad završi sad što radi, idemo da me snimi, da uradim 10 komada, pa da nastavim da kopam onu rupu. I to je posao. Vidimo se ubrzo. Yes. Stand. Bravo, baby. Good job. Polako, polako. Bre. Let's see the sweat. No sweat. Love you. Love you. To je to? To je to. Thank you. Odrali me oni 10 komada. Joj, brate. Neće mi pasti više cigara danas na pamet. Imam ja druga posla, nego da plačem nad svojom sudbinom. Vidimo se malo kasnije. Evo šta se događalo. Fino se istuširao, završio sve ono što sam trebao danas. Nije mi pala cigara na pamet. Sav ponosan na samog sebe. Izašao iz kupatila. Fino se istušio, seo za stol, počeo nešto pričam s Danom. Kad me zavali pomisao kako bi sad slatko zapalio. To znači samo jedno. Bacamo prvo zelenu, pa bacamo crvenu. Šta nam Bog da. Taman sam mislio sam danas dan završio bez puno opterećenja. Ali evo, 2 puta mi pada cigara na pamet. Pa mi da bacimo kockice. Pre nego što bacim kockice, eno mi rupe ono što kopam. Više se ne vidi kraj. Ajmo sada. Gdje je zelena? Evo je zelena. Nepar. To znači sklekovi. Koliko sklekova? Ma daj bre, evo. 60 sklekova moram da uradim. 60 komada, jebot. Pa, nek ti pada cigareta na pamet, Simiću. Ajde vidim kako ću sad ovo da odradim. Evo ovako kako ću. Šezdeset komada, a?
Treba je 30. Ajde, 30. Još 20. Još 12. Neću pušti, sa zemljom ćete satriti. Još 5. Jebote. Ovi zadnji nisu baš bili najbolji, ja. Mogu vam reći da stvarno nemam pojma kako sam ih izgurao. Puno, brate, 60 komada. Meni je vreme da malo odmorim i još malo da zaključim ovaj dan. Sad ću još malo mrak, ja u krevet. Sutra je dan 3. A za sada, ajde zatvorim ovaj dan 2. Ajde zaključimo dan 3. Vidi kose. Hvala Bogu. Kao što smo rekli, da zaključimo dan 3. Krenulo super, bilo sve ok. Nije bilo nikakvih problema. Popio 2 šolje kafe. Taman pomislio, Bog je uzeo sve, nema šanse da... Imamo puhove ovdje. Sad se upravo vidio kako jedan trči. A da se mi vratimo na temu. Pušenje. Da, mislili ste da će sve biti lako, da će sve biti kako treba današnji dan. Međutim, u sred kopanja one moje rupe dole, kad me sastavi želja za cigarom, nije normalno. Nevjerovatno, ono, ko da, ne znam, jednostavno nemam objašnjenja. Šta ću, došao ovdje gore kod Ane, bacio kockice, 10 zgibnjeva, 9,5 sam uradio, odvalio sam se, popucale ruke. Ja kopam tamo dole 2 sata, po onom kamenu udaram jer se treba da radim sklekove zgibnjeva, ali brate, to je, tako sam rešio, tako mora biti. I rekao, to je to, prošlo me, nema problema, pojeo večeru, nikakvih problema, nema uopšte želje za cigarom. Popio još kafe, ma nikakve želje za cigarom, otišao, stažirao se, sav sretan kod kuće u liftu, još jedno sat i po 2 i u krevet, znaš, ono, nema mi neće više pasti na pamet. Jebote,
kad me uhvati želja da je zapalim. Majke mi moje, za malo nisam rizikovao onu crnu kockicu da bacim. Rekao, popušit ću pa nek poginem, da treba da uradim 600 sklekova, radit 600. Ljudi, ne mogu da vam verujem, to je, mislim, adikcija. Ali ja ne mogu da verujem koliko mi je strašno bilo da moram to da uradim. Ali da vam kažem, 60 sklekova su me natrale da dobro razmislim i želim i dalje da mi padne pamet cigara. Jer zamislim sam morao 600 da uradim, pa radio bi čitavu noć, jebote. Bukvalno bi čitavu noć radio sklekove, koji bi 600 komada, jedva sam uradio 60. Možda zamisliš, jebote, još 10 puta ovako, pa nema teorije. Pazi kad nema teorije, onda bi završio bi dan. U svakom slučaju, opet sam imao neki čudan osjećaj kao da mi nešto fali. Mislim, znam, fali ti cigara, fali ti ali kao da ti nešto fali. Ne znam, jednostavno ne mogu da objasnim. Nije želja za cigarom, nije želja za nikotinom, nego kao da čudan je neki osjećaj, ne znam, nije ni u glavi, nije ni u plućima, nije ni u duši. Možda ti samo fali onaj neki, ono što smo naučili, neki, šta znam, neka navika da nešto radiš rukama, ne znam ja šta, mada ja sam čitav dan nešto rukama radio, lomio sam brone kamen, lomio on mene, lomio njega, jebote, ali ne znam šta je. U svakom slučaju, dan, dva je prošao i bolje nego što sam se nadao, moram iskreno da kažem da sam samo 2 puta pomislio na cigaretu, to je nevjerovatno. Čak nisam imao ni ono što sam imao dan jedan, prvi, da me neka navika vuče da nešto uradim, da nije želja, nego je više navika. Juče sam imao 1 put samo želju da zapalim, danas 2 puta. Nadam se da će sutra biti ništa. Jer ako bude 3 puta, ja sam ga ugasio, ja bolje da idem negdje da kupim led, jebote. Ljudi, bre, sve gori, 60 klekova, ja sam star čovjek za ovo. A kome tero? Do sutra, vidimo se.